odlučno prema njemu. Ili nije licemerno da joj i dalje zavlačiš dečka? Pa to liči na šta? A ne, ja i Vojke smo bili u nekoj maloj raspravi. U nekoj maloj raspravi gde nešto on meni nije dao da dovršim. To što sam ja htjela da ispričam. I onda sam bila ljuta i on mene zagrlio, a ja bila ljuta i htjela sam da mu pokažem koliko sam ljuta. Nisam mogla da prestanem, non stop sam se smijela. I onda sam mu rekla, fazon, ajde kao skloni se. I on je rekao, šta si ravnodušna? Ja sam rekla, jesam ravnodušna sam. I u suštini to je to, naravno da nisam ravnodušna, da sam ravnodušna, ponašala bih se skroz normalno tih dana kad smo bili onako malo. Da nisam ravnodušna i naravno da ga ne zavlačim. I moram... Moram samo da kažem, da čestitam mom tati i tatinoj strani porodice i slavu Sveti Stevan i to je to. Želim vam da provedete ovo. Ako uopšte gledaju ovo, pošto oni malo ranije.